Sve Milenković, ja sam danas na našem portalu stavio da je ovo tužni trenutak za srpski futbol, da naš OFK Beograd, s obzirom da je to klub koji se voleo i za koji se najavijalo drugačije u odnosu na Zvezdu i Partizan, napušta prvu ligu i ne znam da li je to prvi put u istoriji, igraće u Republičkoj ligi. Vas znam još od Vlasine, pa OFK Beograda, koliko li ste samo puta ovde igrali, međutim, eto, došli ste u situaciju da, da tako kažem, da, da budete uznemireni, da, da budete tužni, jer OFK Beograd je OFK Beograd. Pre svega da vam se zahvalim i da vam poželim ovaj prestojeće prvenstvo, naravno u ovom ste prvenstvu pokazali vrednu sliku radničkog, a ovim putem želim da i u narednom prvenstvu isto tako igrate zapaženu ulogu. Na stadion radničkog me vezuju lepe uspomene još dok sam igrao u Vlasotincu, pa onda u Dubočnici. I evo sad smo se ovaj sreli u ovoj ligi, nažalost mi napuštamo, to je jedna surova istina. Ja, da, igrao sam iz OFK Beograd i dobro se sećam te utakmice, dobro se sećam te utakmice. 40 godina vas pratim. Jeste tužna slika OFK Beograda, nažalost to je tako. Evo, pokušaćemo da sve to što smo u proteklom periodu izgubili vratimo, što pre budemo mogli, sa jednim pravim odnosom kako na sportskom terenu, tako i van ovaj terena, jer OFK Beograd ne samo što smo poznati u bivšoj Jugoslaviji, nego je to, kao i što ste rekli, klub svih nas, klub koji se voleo. Tamo igrao i Miloš i Šeki. Jeste, i Paja Samardžić. Ali igrali su i imena kao što su Paja Samardžić, Joška Skopa, Santraš, Petković, Turudija Zec. I to Antić, je, to, da ne nabrojam. To je jedna generacija koju sam ja nasledio i nažalost evo došlo je vreme da se suočimo sa jednom surovom istinom, da smo ispali iz ove lige. Eto, igraćemo u toj trećoj ligi, nadam se jedno leto i da se što pre vratimo tamo gde je i OFK Beograd u mesto. Ja sam bio u prvom delu prvenstva na Karaburmi, bio sam i nekada kada je sve sijalo, sad je tamo drugačije, dosta toga je propalo. I moje direktno pitanje je šta je osnovni razlog, da li to što ljudi nisu želeli da rade, niste imali jednu od najboljih omladinskih škola u zemlji, da li to da niste imali para, da li to što su neki otišli pa su vas ostavili same i tako dalje i tako dalje. Vi znate dijagnozu. Nažalost, od svega pomalo. Od svega postoji. Ovo, mi smo imali najbolju školu i danas imamo, ali je besparica učinila svoje. Svi ovi klubovi koji su finansijski mnogo moćniji od nas su imali sebi za pravo da uzmu sve te naše najtalentovanije igrače, tako da sve ono što je bilo vredno i dobro mi smo, nažalost, zbog tih para morali da ih ustupimo Zvezdi, Partizanu, pa čak da ne degradiram klubove kao što su Čukarički, Rad, Voždovac, nažalost, nekad je bila... Sa kojima ste nekad igrali trening utakmice. Tako je. A sad smo došli do takve situacije da nam čak i oni uzimaju igrače, ali eto, nadam se da ćemo ovaj novim rukovodstvom na čelu sa Ilijom Petkovićem vratiti onaj naš stari sjaj i onaj onu želju za dokazivanjem i vratiti romantiku na vetrovitoj Karaburmi. Jeste da je tunel, ali iz ovog tunela ćemo izaći. Ta romantika je svima nama bila u srcu. Mi smo navijali za Zvezdu i Partizan, ali kad igra OFK Beograd, nekako smo imali u duši neko osjećanje koje smo gajili i kojim smo poštovali OFK Beograd. Ja sam danas tužan što OFK Beograd ispada kao čovek od fudbala. Da li je novac bio problem i kako ćete se tu snaći? Jeste, drago mi je pre svega još jedan put da ponovim da smo ovde u Pirotu i drago mi je da je jedna protičena lepa utakmica, obostrano fina i interesantna utakmica, a sigurno da je novac učinio svoje. Kažem, besparica ne samo u OFK Beogradu i svim drugim klubovima.
kažem, ovo rukovodstvo koje smo izabrali pre neki dan na našoj skupštini, nadam se imaju velika obećanja i želje da pre svega i oni se dokažu u ovom našem fudbalu, a samim tim i da vratimo OFK Beograd na mesto tamo i gde mu pripada. Imaćete posla da sredite tim, da sredite stadion, da tako kažem, da organizujete kompletno klub. Mnogo toga ima, u svim strukturama mora da se mnogo toga menja. Mnogo, stadion nam je oronuo, veliki su troškovi infrastrukture, komunalnih troškova, i da ne kukam, ogroman je to kompleks koji treba servirati i staviti u funkciju, ali kažem, ako se nema vere i poverenja kako u rukovođenju kluba, tako i u stručnom štabu, a pre svega sa igračima, onda nećemo izaći iz tog tunela gde očekujemo da naravno budemo na kraju i da osjetimo svetlost dana. Gospodin Milenković, šta da vam poželim? Da iduće godine igramo ponovo zajedno, a damo sledeće godine da vi igrate sa Zvezdom i Partizanom. Ne, ja bi naravno zahvalio se na toj želji, ali bi voleo da sledeće godine igramo u ovoj ligi, a one druge godine tamo svi zajedno budemo u super ligi. Jer i Piro zaslužuje, i sećam se vašeg i našeg Dragana Nikolića, kome je bila jedna jedina želja životna da Radnički bude bar jedan minut u Saveznoj ligi. Pa evo da poželimo zajedno, ako sami sebi ne poželimo, drugi nam neće želiti. Tus, ja vas tako zovem zato što se znamo mnogo godina. Evo vam ruka, pa neka ove vaše želje budu vam stvorene.